Ljudi, estrada gori. Skandali, šokantne ispovesti i prizori koji su sve ostavili bez daha. Idemo odmah na najvrelije vesti dana. Prva vest koja je uzdrmala javnost. Ana Nikolić pojavila se krvava i cela u modricama. Šokantni snimci i fotografije kruže mrežama, a fanovi su u neverici i pitaju se šta se zapravo desilo. Da li je reč o nesrećnom padu ili nečemu mnogo ozbiljnijem? Ostaje da vidimo. Ceca Ražnatović priredila je pravi spektakl u Banja Luci. Publika je pevala svaku pesmu u glas, atmosfera je bila neelektrisana, a nakon nastupa oglasio se i Veljko Ražnatović sa emotivnom porukom koja je dodatno dirnula fanove. Filip Živojinović otkrio je kako je uspeo da osvoji srce Aleksandre Prijović. Prija je ispričala sve detalje njihove ljubavi, a priča je toliko emotivna da je oduševila njihove fanove širom Balkana. Darko Lazić ponovo u centru pažnje. Ovog puta šokirao je sve izjavom o svom ljubavnom životu. Otkrio je sa koliko devojaka je bio, a publika je ostala potpuno bez reči. Njegove izjave uvek izazovu buru, a ova je možda i najjača do sada. Eto ljudi, estrada ne prestaje da iznenađuje. Pišite u komentarima koja vest vas je najviše šokirala. Vidimo se uskoro sa još novih estradnih dešavanja.